Da li su u poslednje vreme pojačani pritisci na medije i koliko su zapravo srpski mediji slobodni? O ovome danas u emisiji 15 minuta razgovaramo sa novinarom Draganom Bujoševićem. Gospodine Bujošević, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala. Evo, svedoci smo poslednjih dana da su neke kultne emisije, tako kažem, brojnih televizija sa nacionalnom frekvencijom prestale da se emituju. Mnogi to tumače kao pritisak na medije, kao neku cenzuru, neki vid cenzure, kako vi to vidite? Pa mislim da je budala što je to sklonjeno, što pre svega govorimo o Tisku nedelje, naravno, da je to, što je to sklonjeno sa televizije uopšte. A problem je što je sklonjeno na način kako je sklonjeno, zato što on taj način kako je sklonjena ta emisija ukazuje da to nešto nije baš u redu. I možete skloniti tu emisiju i da kažete sklanjam zato što pravim novu koncepciju, hoću zabavnu televiziju. I onda kažete, ja kršim, dakle, ugovor taj koji imam i ja snosim posledice tog ugovora, plaćam penale i sve ostalo što treba. A ne kažete, ja menjam koncepciju, ili na tamo neki kanal i evo ti još više para. To je, mislim, potpuno besmislica. To je, ili možete kažete, ta emisija ima ili nema dovoljan rejting, ne isplaćuje se, isplaćuje se i da vam to bude razlog za tako nešto. Urađeno je suviše trapovo i to što je urađeno na taj način, to vam stvara neki utisak da je tu nešto nije čisto, nisu čista posla, jednostavno. Sada, da li će neko moći da dokaže da je to tražio neko, da je to neko uradio, to će biti malo teža stvar. I sad u Beogradu postoji tih nekoliko konstrukcija ko je to uradio. Najnovije je da je to radio Vladimir Beba Popović. Ja nisam video takođe ni jedan dokaz za to, kao što nisam video ni jedan dokaz za bilo koju drugu tvrdnju, ali te dokaze nećemo videti sasvim tako sigurno, jer niko to neće raditi i da mislim, dostavlja tragove. Pomenuli ste utisak nedelje, međutim, tu je i Kažiprs, tu je i Sarapin problem na studiju B92, tu su još neke emisije koje su, da kažem, onako gajile tu oštru kritičku političku misao, a ih, više ih nema. Mislim da Kažiprs postoji i dalje. Kažiprs postoji i dalje. Sarapin problem, on ne postoji stvarno. To je tačno, Kažiprs postoji. Ne znam, mislim, ako vi pravite, to je sad, šta je problem? Problem je što vi uvijek možete da kažete kada se gase neke emisije, ovo je pritisak na novinare, ovo nije u redu. Ali je drugi problem u tome što moj konik koji je vlasnik neke televizije može da kaže ja hoću da imam to i to ili meni se isplati to i to. Ja ne razumem recimo kada lokalne novine prvih pet strana posvete svetskoj politici. Mislim, su niške novine, pa pišite o Nišu, ljudi. Studio B, pa Studio B treba se baviti Beogradom. On je imao nekoliko tih emisija, a kažem, kao što su imali i televizije s nacionalnom frekvencijom. To, jednostavno mislim da to nije, to je ostalo Studio B iz onog vremena kad je Studio B u nekim trenucima bio opozicija na televizija. Bio opozicija Slobodanu Miloševiću. Bio opozicija onda kada na vlast u Beogradu dođu opozicijne partije Miloševiću pa preuzmu tu televiziju. Dakle, Studio B je upravo klasičan primer političkog uticaja na jednu televizijsku stanicu koja je u stvari u vlasništvu grada. Kažete da, eto, može da se desi recimo da vlasnik kaže da se sad okreće nekom drugačijem programu, pa zbog toga nestaje emisije. Sad je tu pitanje, da li onda građani imaju mogućnost da dođu do pravih informacija ili se sve svodi na zabavu? Pa ja se bojim da se sve televizije pretvaraju u velikoj meri u zabavne televizije, da to jeste neki ono apsolutni trend. Ne znam tačno kako stoje stvari sa tim kada su počele da kad su se delile nacionalne frekvencije, onda su jednostavno televizije imale neku obavezu da toliki i toliki deo programa bude, ne znam, informativni program bude, ovo i ono. Ne znam da li i dalje te odredbe stvarno stoje, to zbilja ne znam. Ali će biti pogubno ako sve televizije budu zabavne, ali ja mislim da jednostavno u Srbiji nema dovoljno prostora i novca za pet ili koliko nacionalnih televizija. Na 7,5 miliona ljudi da imate toliko televizija, to ne postoji nigde na svetu, ali bukvalno nigde. I
većina tih televizija radi sa gubitkom. Zašto? Imate privatnu televiziju čiji vlasnik se žali da godišnje je u minusu između 2 i 5 miliona evra. Mislim, zašto? Mislim, ja ne razumem zašto neko hoće da ima televiziju da gubi 5 miliona evra godišnje. To djeluje potpuno sumanuto, ali iz nekog razloga hoće da je ima. Tako da, i kod nas, kao i u svetu, sada postati najvažniji taj profit. Mnogi mediji u svetu postaju vlasnici mnogih medija u svetu, postaju ljudi koji se bave potpuno nekim drugim stvarima, nikada se nisu bavili medijima, sad mediji postaju jedan od njihovih biznisa i oni na medije primenjuju ista prava koje primenjuju na fabriku automobila, fabriku sokova, fabriku bilo čega drugoga. Da, ali profit kako recimo, u celoj toj priči, kad s jedne strane imamo profit, s druge strane imamo pritisak možda uređivačke politike, s treće možda pritisak, da kažem, i neki politički vlasti, kako novinar da se izbori u celoj toj priči i da prenese pravu informaciju građanima? Ništa, jedino tera svoju bubu, pa šta mu bude, mislim. Njegov posao je da ljudima saopštava istinu. To obično ima neku cenu. I ako hoćeš da radiš to, onda si ti unapred pristao da platiš neku cenu i da znaš da te niko neće žaliti, niko neće zakukati za tobom ako ti se bilo šta desi. Kada su bili Slavko Ćuruviju, mene je zvao Zoran Đinić, rekao, aj napravimo šetnje, sam rekao, okej, ajde, ali ko će još doći? Zoran je zvao nekoliko ljudi koji su bili svi ono, jesu bili ljudi koji su pisali i govorili protiv Slobodana Miloševića, ali jednostavno u tom trenutku nisu hteli da izađu u tu protestnu šetnju. Dakle, čovjeka su bili ko psa i nije bilo te vrste solidarnosti. Ne treba očekivati, novinar nikad ne treba da očekuje bilo koju vrstu solidarnosti društva u kome živi. Prosečnog građanina Srbije uopšte ne zanima to da li ću ja biti kažnjen kao što sam bio, recimo, kažnjen ono 98. godine i da mi je ostala ta kazna, još bi je plaćao. Dakle, još je ne bi otplatio. To savršeno ne zanima. I mi ne možemo da očekujemo, nažalost, tu podršku neku, tog društva, kako se to kaže. Te podrške jednostavno nema. Dakle, novinar je sam sa sobom i sa svojom savešću i sa time da pristane, da bude žrtva, da plaća cenu toga što on hoće nekome da donese istinu. Kako da ohrabrimo one koji se povedu za autocenzurom? Ajde, mislim, meni su svi ti razgovori o cenzuri i autocenzuri malo postali onako da mi smetaju. Prvo, nešto... Velika većina novinara je, budemo iskreni, uvek bilo u tom nekom miru. Ja ne bi da se mnogo mešam, ne bi mnogo da idem uz dlaku. Većina novinara je živjela na taj način. Manji broj novinara je živeo na ovaj drugi način. Ja ne hoću da idem uz dlaku, hoću da nešto uradim. Hoću da platim cenu za to. Dakle, to je nešto što je uvek bilo novinarstvo. Sada je dodatno otežavajuća okolnost što vi nemate neke medije u koje možete da se prebacite kao kod Miloševića. Vi ste imali neke paralelne medije koji su bili protiv njega. I tad niste imali jednu nacionalnu televiziju koja je bila protiv njega, ali ste imali lokalne televizije, imali ste nacionalne štampane medije, nedeljnike, dnevne novine, to ste imali. I imali ste te lokalne takođe koji su mogli budu protiv njega. Vi sada mislim da imate suštinski jedini medij koji onako liči na, da kažemo, opozicijni, to je Nedeljnik Vreme. I tu je otprilike, ajde kažemo, da damo i NIN tu, i to je početak i kraj toga. Nemate, dakle, ali vi nemate mogućnost da selite to, jer jednostavno vlasnicima tih medija u stvari ne odgovara to da budu u sukobu sa vlastima, zato što mnogo toga u njihovom poslovanju zavisi od vlasti. Vraćamo se opet na profit, je li tako? Vraćamo se na profit. Njegov cilj je profit. Njegov cilj nije istina. A sad 2002. godine smo bili na nekom putovanju po Americi i ja sam glavnog urednika Miami Tribuna pitao ako ima dobru priču, ako ja šteti onom koji ima najveću količinu oglasa u tim novinama, šta će raditi sa tim? On je rekao, kaže, odlično pitanje, odgovor je jasan, zna se šta je naš cilj. Ja sam rekao, kaže, naš cilj je da pravimo profit.
Čovjek rekao, e sad, ako vi kažete da je cilj da pravite profit, onda je istina prva žrtva. A ako je cilj da pravite istinu, onda je profit prva žrtva. E sad, treba to nekako izbalansirati. I odlučiti, da. Vlasnici će se uvijek pre odlučiti za profit. Jasno. Posljednjih godina nekako se pojavila, čini mi se, po meni nekako ta nova reč, spinovanje u medijima. U medijima, i evo nešto što je meni, da kažem, zapalo za oko baš tokom vikenda, kada se desila ova situacija sa Rusima i da je Putin smanjio za 28% isporuku gasa, baš u subotu, to je se desilo u petak, u subotu u jednom od najčitanijih dnevnih listova, umjesto naslovne strane koja će o tome da piše, mi smo imali podatak, recimo, gde je naš premijer zarađivao 2 funte dok je bio student. Pa prosto, da li je to nešto karakteristično, možda vi ste dugo godina u novinarstvu, nešto što se javljalo i ranije, ili je to nešto modernije i prisutno samo danas? Elementarna stvar u novinama i u medijima jeste da se nešto što je problem ne pojavi. Dakle, nije stvar kako mi govorimo o nečemu, kako mi pišemo o nečemu, nego ajde da nešto što nije dobra priča, da jednostavno sklonimo, da ne postoji u medijima. To je, dakle, ključni način manipulacije sa medijima. Problem naš jeste u tome što su manje više svi mediji tabloidizovani i problem broj dva je što vi nikad niste bili u toj situaciji da na neki način ti tabloidi vode politiku. To nikad nije bilo u Srbiji i to je užasno opasno za Srbiju. Ne može Srbija da bude pristojna zemlja, normalna zemlja, uređena i sređena zemlja, ako tabloidi određuju pravce. Kako to da rešimo? Opet se verovatno vraćamo na profit i da treba... Vraćamo se na profit zato što sam ja potpuno siguran da mnogi od tih tabloida jednostavno ne mogu da postoje, da nemaju ekonomsko opravdanje da postoje. Da su u dugovima, jedan od tih tabloida svako malo se ugasi, likvidira sebe da ne bi plaćao sve ono što treba da plati i ponovo počinje iz početka. I tako vidite novine koje izlaze, ne znam, 10 godina, odjednom imaju broj 1. A kako broj 1 ako izlaže 10 godina? Ali to je zato što da bi izbjegao da plaća sve svoje dugove i sve ono što ima, to se tako radi. Ja kad sam odlazio iz politike, koliko znam, ja se nisam bavio parama, bavio sam se uređivanjem novina, ali tada je jedan od tabloida dugovao politikine štamparije 1,5 milijuna evra. To je sasvim dovoljan razlog da ga ukineš. Jel može da plati 1,5 milijuna evra? Ne može. Likvidiraj ga. Doviđenja. Malo smo se dotakli i građana, ali evo jedno konkretnije pitanje. Da li su građani svesni zapravo šta treba da očekuju i da pročitaju u novinama? To jest, da li su svesni zašto su političari tu? Da su tu zapravo zbog njih i da neko njih treba isto da kontroliše i informiše građana? Da, ja mislim da većina ljudi u Srbiji ne razmišlja na taj način. Većina ljudi u Srbiji razmišlja tako da je političar tu da bi ostvarivao neke njihove želje i da im pomogne onako koliko god može u svakodnevnom životu, ako može da im da nedostajućih 100 evra da kupe lek ili ne znam ni ja tako nešto, i da ne vide uopšte da većina ljudi, mislim da uopšte ne shvata da mediji imaju pravo da postavljaju sva moguća pitanja ovoga sveta. Mislim da većina ljudi u Srbiji to, nažalost, ne shvata. I za kraj, vi imate emisiju na televiziji Prva, Stav Srbije. Jedna od retkih, rekao bi se, političkih emisija koja je opstala još uvek. Da li se plašite za njenu budućnost? Ja radim tamo s ugovorom koji potpisujem na svaka 6 meseci. Mislim, ako se njima isplati da imaju tu emisiju, ako njima emisija ima rejting, bit će. Ako se njima ne isplati, ako emisija nema rejting, neće biti. To je, nažalost, poprilično jednostavna stvar. Za sada sam ja imao apsolutno korektan odnos sa tim ljudima koji su upravljali tom televizijom. Dakle, to nisu vlasnici, nisam imao kontakt s vlasnicima, imao sam kontakt s ovim našim ljudima koji upravljaju tom televizijom, imao sam više nego korektan odnos sa njima i mislim, sve, ako imam, za sada imam sve apsolutne pohvale za njih.
Hvala vam na gostovanju. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanković.